Svima ljudi, dobrodošli u novi video. Evo imamo nastavak ovih vesti koje su ni malo dobre, ni malo mile za čuti. Dakle, govorili smo već o tome, povodom spaljivanja Kurana, kako u Danskoj ili tako pogotovo u Švedskoj, i to što je u sredu prošlu švedska policija dozvolila još jedno takvo okupljanje. To je imalo svoju, da kažemo, reperkusiju, odnosno svoju posljedicu u Bagdadu. Dakle, stotine ljudi, stotine demonstranata je u glavnom gradu Iraka, dakle samo u Bagdadu, uletalo u švedsku ambasadu i zapalilo je. Kao odgovor na ono što su oni radili, dakle, sa njihovom svetom knjigom, jel da? Jednostavno, već sam govorio o tome, to su izrežene stvari koje će se dešavati na taj način da bi se pokrenuo taj desni krstaški pohod, odnosno taj veliki rat koji će odneti ogromne brojeve života i slično. I u tu celu neku priču se uklopa i ovaj daleki Bliski istok, znamo na što mislim, ali tako je da tu počne rat, jednostavno tih 90 miliona ljudi, par desetina miliona, od tih 90 miliona pođe put Turske, pa da stigne u neku Nemačku, Francusku i tako dalje. Tako da, mislim, možda stignu i u Srbiju i zadrže se tu. Tako da, to bi bilo to što se tiče vesti iz Bagdada, vidjet ćemo kakva je situacija tamo, zna se već ko preuzima kontrolu, dakle njihov istočni sused, prvi istočni sused, sve više kao šiti, jel tako, sa te same strane, od onog momenta od kad je oboren Sadam, dakle od tog momenta pa nadalje, jednostavno sve više i više dolazi do te vrste uticaja i te vrste preuzimanja i jurisdikcije nad tom državom i tom teritorijom. Hvala vam svima na pažnji, vidimo se u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravim.